ono kako je ovo prljavo. Idem do Dexove garaže, uzeo sam dan ranije njegov ključ. Ovo je njegov rezervni ključ. Pogledajte vi na što ovaj auto liči. Ovo je prljavo kao da u životu nije nikad voženo. O ne! Da vidim ja da li uopšte ovaj ključ radi, da li ću moći da poklonim kameramanu. Moći će. Au, ali je ovo prljavo, ljudi, ja ne mogu da vam opišem. Slušajte ovako sad. Kamerman sada polaže ili ne znam šta tačno radi, ali dok on to radi, ja ću ići da operam auto, da ga skroz sredim. Samo pogledajte na šta ovo sad liči. Sve je užasno, sve je potpuno prašnjavo i prljavo. Zato vi sad idete sa mnom da spremimo poklon za kamermana, a on će da mi se javi kasnije. Da se nađemo i da čujem da li je položio ili ne. Pitam se šta on sad radi. Moram brzo se obojem i da krenem. Valjda polaže, pa mislim sigurno polaže. Ja mislim da on uopšte ne očekuje da će ja njemu da ukradem auto. Jer on misli da ja ne znam da vozi. Vidimo se u njegovoj garaži. Ljudi, ja imam problem. Znači, ovde sad ima menjač. Ja sam potpuno zaboravio. Nemam ni goriva. Okej, morat ću da napunim gorivo, da sredim auto. Ja ne znam kako se ovo voze, ljudi, sad bez jezanja. Ja sam skroz zaboravio. Ja ovde imam... Au, okej. Ne, stvarno više ne vidim. Ne mogu ovako da vozim. Znači, ispred je jako prljavo. Ne znam kako se pali brisač. Gde je izlaz ovde? Sišao sam dole do garaže. Brnim Dedexov auto,